Ovoga jutra sa nama u gostima Novica Negovanović, kompozitor i pevač. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Kako ste? Jeste se uželeli pesme, muzike, samo korona? Dobro i prežive smo koronu. Za sada je dobro, samo da potraje ovako. Mi smo se uželeli pesme, iskreno da vam kažem. Gde pevaš? Kući? Je pevaš preko telefona? Živeo si dugo u Americi, je te zovu ljudi sa nostalgijom i kaže, otpevaj mi onu našu. Pa dešava se i to. Preko okeana pevaš. Sa učenicima radim isto preko Skype-a, tako da imam i učenike iz celog sveta, javljaju mi se. Čekaj, ti učiš harmoniku ljude preko Skype-a? Preko Skype-a. I mogu u Australiji da te uče? Svi mogu, tako da imam dosta učenika i fino ide. Sticajem okolnosti, tako se desilo pa smo prešli na to. Čovek je prilagodljiv danas putem ove nove tehnologije i tehnike, danas je sve moguće. A imam prvo jedna pesma koju ću odavno, pa ćemo posle da primu. Može, hajde. Jedna reka u mom kraju najdraža je meni, kraj te reke mi smo nekad bili zagrljeni. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene, malo ih je, ali su oni najdraži za mene. Prebrojavam sve trenutke s tobom provedene, malo ih je, ali su oni najlepši za mene. U pesku su tad ostala dva stopala mala, kad si za mnom po obali bosa potršala. Sad po pesku ispisujem tvoje ime milo i pitam se da li je kasno što je nekad bilo. Sad po pesku ispisujem tvoje ime milo i pitam se da li je lepo što je nekad bilo. Sam odlazim pored reke i tala se gledam, vremenu bez tebe dušo da prolazi ne dam. Svaki dan bez tebe meni znači malo, vrati mi se da delimo što je preostalo. Svaki dan bez tebe meni znači malo, vrati mi se da delimo što je preostalo. Bravo, Novice. Šta planirate? Evo, vi volite, naravno, da zasvirate, da otpevate. A evo, kažu sad, pomereno sve, do kraja juna, nema druženja, nema kafana, nema svadbi. Pa jeste malo otežena situacija, baš za nas koji se bavimo ovim poslom. Naravno. Ali opet, nadamo se... Pa si posljednji put svirao javno, pre ovog nasmanata? Pa preksine sam bio u Čačku. Znači, krenulo je? Da, krenulo sutra, opet imam obaveza. I tako, krenulo. Ima, počelo je, ali opet u manjem broju ljudi dolaze tako. I su ljudi veseli posle korone, jer su preživeli ili pre korone? Nisam razumeo, jesu. I su ljudi veseli sad posle korone, kad ih je prošlo, kad su preživeli, ili ranije, dok nisu ni znali šta je ovo? Pa jesu, mi pokušavamo da ovu tužnu situaciju, da vratite raspoloženje. Da vratimo raspoloženje. I ono udri brigu na veselje. Jel može? Pa to nam fali najviše. Kako da ne? Ne, lekoviti je. Jedini lek za koronu je muzika i pesma. Jel hoćete vi za odjevu nama da odsvirate još jednu pesmu?
ovako... Kakvu god, koju god, samo da je pesma dođe. Ne, mi imamo ovde jedno korona čao, ali neka tvoja. Može. Za korona čao. Kako to mi kažemo, najskuplju. E, može najskuplju. Evo, ja ću prvo da odjavim. Hvala vam što ste bili naš gost. Kolega Mariću, hvala i vama. Prosim da je danas petak, ako se ne varam. Da čujemo pesmu od 500 evra ispod niko ne naručuje. Upravo ste mi prekinuli odjavu. Ne, evo, ljubičasta pesma. Dobro. Sutra sa vama Jovana i Remić i preko sutra od ponedjeljka se vidimo na istom mjestu. Ali sad ćete čuti jedinu srpsku ljubičastu pesmu. Izvolite. Neka bude nešto posvećeno godinama, mada je došlo vreme polako da prikrivamo godine, ali... Da čujemo. Prođe leto za nekog 30, za nekog malo više, za nekog malo manje. E, ta je najskuplja, bravo, bravo. A najskuplja, ljubiča se. Dajte. Samom sebi ne verujem, 30-a meni dođe. Čini mi se tek sam rođen, tako vreme brzo prođe. Čini mi se tek sam rođen, tako vreme brzo prođe. Prođe leto 30-o, godina mi žao nije. Nije važno šta je bilo, sad je važno kako mi je. Prođe leto 30-o, godina mi žao nije. Nije važno šta je bilo, sad je važno kako mi je. Ja sam crtu podvukao ispod svojih 30 leta. Kad saberem život celi, ošta kratka mladost leta. Kad saberem život celi, ošta kratka mladost leta. Prođe leto 30-o, godina mi žao nije. Nije važno šta je bilo, sad je važno kako mi je.